Ćao društvo, ako još niste, obavezno se pretplatite na moj YouTube kanal i kliknite na ono zvonce kako bi dobili obaveštenja kad god izbacim novi video. A sada idemo da vam kažem veoma bitne informacije. Ok ljudi, znam da se čudite šta je ovo, zašto ne igram neku igricu, ali želim da vam pokažem ovo. Display imena. Znači ovako, želim da vam kažem da od sada imamo dve vrste izražavanja naših username-a u Robloxu. Username i display name. Koja je razlika između username i display name-a. Znači ovako, display ime je na primjer, ako imate Instagram, da prvo morate da napravite ime, znači kako ćete da budete upisani, na primjer, ne znam, Milica Zvezda 1. To vam je username. U podešavanja imate da stavite svoje ime i prezime ako želite, ili da stavite, ne, nemam pojma, bilo šta, na primjer, da stavite volim krompir. E, to ćete moći da radite od sad i u Robloxu. Username će od sad biti sa ovim ovde. Evo me na mom Roblox profilu i kao što vidite, ja se zovem Kira Rarinu. To je moj Roblox username i preko ovog username-a mene ljudi traže. I to zavek ostaje. Znači, moje ime Kirarinu ne može da se promeni. To se plaća za Robux ako želite da promenite vaše ime, vaš username. Ali, ako želite da promenite svoje display ime, to je potpuno besplatno i svako može da ga koristi. Kao što vidite, evo ga. Menjanje display imena je potpuno besplatno i mogu svi da ga koriste. Svoje display ime možete da menjate svakih 7 dana. Evo, vidite, ja ću sad to odmah da uradim. Ovako, i vidite, sad se zovem Nemam mozak. E, gore će svi ljudi moći da vide kako se ja zovem, da se zovem Nema mozak. A ispod ovde gde piše Nema mozak, ispod će da piše Kirarinu. Znači, to je moj username. Tako da, mislim da još ovo nisu izbacili, tako da uskoro izlazi ova opcija display name. Ako ste se prezvali Cool Roblox Fan 43732, od sada možete da se zovete Cool Roblox Fan. Znači, to vam je opcija. Znači, vi koji imate, na primjer, neke brojeve, na primjer, Milica 666688555 u Robloxu, možete da se zovete samo Milica. Ali Milica 666667733 vam i dalje ostaje, znači to ime vam i dalje ostaje ispod imena, znači ispod, ali da, mislim da je ovo super opcija, tako da, eto, to sam teo samo da vam objasnim, da znate, ako vidite promene, da se ne brinete šta se dešava, ovo je update, eto ljudi, znači ovo je postavljeno 10. februara, znači juče, tako da, ako su juče ovo postavili, verovatno će to izaći uskoro, možda sutra, danas, ne znam, tako da, znači, ovo su Bloxi nominacije, kao što imate Oscara, e, samo u Robloxu nemamo Oscara, nego imamo Bloxi Awards, znači vi glasate za igricu ili za youtubera za koga mislite da je super. Tako da danas ću ja da glasam za igrice i youtubere za koje mislim da trebaju da dobiju ovu nagradu. Ovo će biti uzbudljivo, tako da obavezno i vi glasajte. Tako da ovo je bukvalno 8. Bloxi nominacija. Tako da idemo odmah da glasamo. Znači, osobe koje pobede do naravno dobijaju nagradu, a nagrada je valjda ona kao statua. Ne znam tačno, ali da. Ok, da vidimo. Najbolji game trailer. Jedini trailer koji sam ja video je Parenthood i mnogo je dobar, tako da glasat ću za Parenthood. Ok, idemo dalje. Za najboljeg video kreatora, znači imamo It's Funny, Gaming with Kev, Linja i Greek Craft. Prvo ja znam za It's Funny i znam za Greek Craft. Glasat ću za Greek Craft, on ima baš dobre videe, tako da za njega glasamo. Roblox Video of the Year, znači sada glasamo za najbolji Roblox video godine. Ja nisam nijedan ovaj video gledao, tako da, ali znam za ove ovde youtubere, za ove znam, tako da glasat ćemo za njih. Glasat ćemo za njihov video, zato što znam samo za njih, za ove druge ne znam, tako da... Igrica godine, znači imamo Adopt Me, Royal High, znači imamo Adopt Me, Royal High, World Zero i Piggy. Ovako, znate da ja bukvalno svaki božji dan igram Adopt Me za drugi kanal, to je za prvi kanal Kings Jovan, tako da ja moram da glasam za Adopt Me, naravno. Znači Adopt Me zaslužuje nagradu za igricu godine, tako da, okej. Najbolja nova igrica, Piggy, Island, Outlaster i Brookhaven. E, ovo je već teže, znači ja sam sve ove igrice igrao, znači i Piggy, i Island, i Outlaster, i Brookhaven. Brookhaven je bukvalno može da se već poredi sa Adopt Me-em, znači stvarno oni su već počeli baš onako da budu velika konkurencija. Ja ću da glasam za ovaj Brookhaven, zato što, mislim, dobra igrica, zanimljiva je, malo je čudna, ali
ne veze. Onda best sleeper hit, šta to znači sleeper hit? Nemam pojma šta ovo znači, tako da glasamo za Outlaster, to je ona kao reality igrica, to sam već igrao. Ok, da idemo, confirm your votes, all votes are final. Ok, znači sada glasao sam za sve i sada trebam da kliknem na vote i moji glasovi se računaju, tako da idemo. Ok, evo ga, ok, glasao sam, kako sam uzbuđen, ok, da vidimo. Aha, 27. marta je izvlačenje, to jest su nagrade za Bloxy, tako da vidjet ćemo ko će da pobedi. Znači imate još 6 nedelja, 2 dana, 10 sati, 27 minuta i 46 sekundi da glasate za najbolju igricu godine, za najboljeg youtubera, za najbolji YouTube video što se tiče Robloxa, tako da ako još uvijek niste, obavezno glasajte, zato što bukvalno zašto da ne podržite igrice koje volite ili youtubere koje volite, tako da ok ljudi moji, nakon Bloxy nominacija igram igricu za koju sam bukvalno malo pre glasao da osvoji nagradu, a to je Parenthood. Znači ljudi moji, ova igrica je bukvalno, da vam objasnim, znači usvajate bebe, kao Adopt Me prvi put. Kao što vidite, ja imam svoju bebu, zove se Mimi, kao što vidite Mimi, i Mimi plače, usrala se, ne znam šta joj je, čekajte da vidimo šta je s ovom glupom bebom Mimi, da vidimo. Gladna je, hoće da se kupa, fantastično, znači svašta je, znači moram da je dam hranu. Uglavnom ljudi, ova igrica bukvalno kao Adopt Me pre životinja, znači pre Adopt Me životinja smo imali samo da usvojamo decu, ali u ovoj igrici ne možete da usvojate kao decu, ono kao da vi budete dete, nego imate NPC, ne mogu prave osobe da budu bebe, nego samo možete vi da usvajate NPC bebe, što je super, zato što ono neće da vam bebo jednom pobegne. Oh my god, ovo još nije otvoreno, pa gde, šta da dam bebi da jede, brate? Ajde, idemo u hotel da vidimo da damo nešto bebi da jede, brate, ne znam. Znači, ova igrica je još nova, tako da još nema mnogo stvari, ali je zabavna. Znači, idemo u hotel i u hotel imate naravno besplatnu kuću, a meni baš treba besplatna kuća, zato što nemam, ok, da vidimo. Fine player select, ok, evo. I sada ja idem do svog apartmana, dragi moji. Evo me, ovo je moj apartman. Kao što vidite, imamo već sve urađeno. I evo, znači, sada ćemo da je damo ovako, znači, bebi treba milk. Bo, ajde, bebo, pi mlijeko, pi mlijeko. I poslije moramo bebu da operemo. Tako da, ajde, pi još. Ok, pi, tako da. Moja beba se sad kupa, vidite, malo je ljuta, ali dobro, bebo, ajde. Znači, dok se moja beba kupa, idemo da vidimo šta rade ostali ljudi. Vidite, neko mi je bukvalno provalio kuću, koja je ova Ana Maksimović. Alo bre, šta si mi upala u kuću sa tvojom prokletom bebom Emom? Beži tamo, tako je, beži. Strašno, pazite, upala mi u kuću bez da kuca, brate, bez da kuca, samo mi tako upala u kuću. Ali vidite kako mi je lep apartman, brate moj, wow. Ajde, vidimo, koliko još trebaš da se kupaš, majko moja, bebo moja. I sada, ajde, idemo pick up i sada ćemo da je stavimo da spava, da se naspava dovoljno. Znači, dete mi se zove Mimi, zato što, ne znam zašto sam je nazvao Mimi, iskreno vam kažem, ali dobro. Ok, mislim da mi se bukvalno beba izgličovala, tako da, fantastično, pogledajte. Joj, pogledajte, bukvalno mi pala beba na pod, oh my god. Vidite, beba mi je izgličovana skroz, pogledajte, lebdi u vazduhu. O, bukvalno sam od uvijek htio dijete koje lebdi u vazduhu, ovo je prelepo. Vidite kako mi je bukvalno slatka beba, malo je ljuta, ne znam što je ljuta. Ajde, vidimo da li možemo negdje da idemo da se zabavi, ne znam ni ja, možda da je bacim u more. A šta mislite, da je bacim u more, možda će to biti zabavno da se igra sa ajkulama. Da, to će sigurno biti zabavno, ajde sad ćemo da je bacim u more. Ovo će da biti veoma zabavno, draga moja, ajde. A kako da bacim bebu u more? Eto, uživaj dete moje, eto. Bukvalno sam bacio dete u vodu i neću uopšte više da se brinem o njoj, e tako. Ok, ljudi, stigli smo do kraja ovog videa. Ako vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte. Ako želite i vi da glasate za Bloxy nominacije i da vidite da li će baš igrica, youtuber da pobede, onda obavezno kliknite na link koji se nalazi u opisu videa. Ako želite da igrate ovu igricu koju sam ja upravo igrao, također imate link igrice u opisu. I da, moje pitanje za vas je naravno da li ćete da glasate za Bloxy nominacije, da li ćete svoje glasove da date ili nećete da date.